Dr. Barinetti. Mio, mio. I rodim što se hiće dimit? Ja bo valo od dimitse ka hiće bo pati malo ne zita gašom, evo ja moj ranen. Gdje ponen? Ko dugo me alo ne nektim. Pa te kerebe se par par dimimo ki gole oti blej. Dvi pore, tri pore, sot duš ti blej. Banjačte.